Ćao, danas probam bit burger. Pivo iz Nemačke, nemački premium pilsner. I to dolazi iz jedne privatne pivare koja postoji od 1817. godine i ovo Bitburger pivo spada u jedno od najprodavanijih točenih piva u Nemačkoj. Inače, ovo pivo ima 4,8% alkohola, ima ječmeni slad, hmelj, ekstrakt hmelja i to je to. Inače, ovo pivo ne moram ni da kažem da se pravi već skoro 200 godina po zakonu o čistoći, nemačkom zakonu o čistoći piva. Da uzmemo, da otvorimo ovo pivo, da vidimo kakvi su to mirisi i ukusi. Inače, ovo pivo sam uzeo u Maxiju, cena mu je 155 dinara, ili ti nekih 1,32-3 eura. Jako lep miris. Jako lep miris. Onako, što bi ja rekao, miris pravog lagera, ali sa nekim onako začinima. Ima taj neki miris, što bi ja rekao, kao kolača. Onako herbalni miris. Bilja, miris bilja. Boja, jako lepa. Karbonizacija ili gaziranost je prisutna, idu mehurići, boja, da kažemo svetlo-žuta, ali što se tiče pene, pena je korektna. Ali, kažem, miris, znate ono kada, kao i hrana, kada pomirišete i onaj lep miris, kada znate da će biti ukusno, daje veliku, velika verovatnoća da će ovo biti jako, jako dobro pivo. Živjeli i uzdravili. Gaziranost, prava, ovako malo jača, ali ne neprijatna. Ustima, gorčina, osjeća se na početku i tu se gubi, znači gorčina osjetite u grlu, prilikom tog prvog gutljaja, gubi se, onda ide taj neki ukus tog... da kažemo, što kažu, spicy, onako, začinski, ukus tog na bilja, onda jako lep ukus kao, onako, kao keks, nije kao keks, klasičan keks, nego biskvitno. I na kraju se opet pojavi ova gorčina u tom aftertaste-u. Ne znam, pazite, kad ne mogu da vam ovo, kako se zove, opišem lepo, mogu samo da zamislim kakvog je kvalitet, kakvog je ukusa to točeno, ili ti flaširano, ili ovaj, u staklu, kad je u limenci, odlično. Ali pritom je jako osvežavajuće, ovo pivo. Nije neprijatno. Mislim, nije neprijatno, loše se izrazio. Nije, to je ono kada pijete pivo, pa gaziranost, gorčina i sve to, pa je onako jače pivo, jači ukus, jače telo, telo piva. Ne, ovo je, ima sve te odlike jednog onako
piva koje bi trebalo da bude ono ukus jači, bez obzira što je alkohol 4,8%, nije to nešto jako, ali ta jednostavno svežina, ta gaziranost koja je jaka, ali ne neprijatna, ta gorčina koja jeste da se pojavi ovde, uplašio sam se da neće da traje celo, znači celo ono sve vreme dok traje telo, dok ne dođe do tog aftertaste, ali ne, ono je pojavilo se tu, prilikom prvog utjecaja, pojavila se gorčina, onda je krenuo taj ukus, taj biljno začinsko biskvitni, i na kraju se javio opet aftertaste, znači ta gorčina u aftertaste-u. Vrlo, vrlo kompleksno pivo za napraviti. Ajde, mislim, pretpostavljam da su to tako hteli da urade. Sada kada probate neki ovako premium pilsner, koji nije iz Nemačke, nego probate ovde, što kažu, premium pilsner, vidite koja je razlika. Jer stvarno, kažem, i u konzervi, jako je u konzervi ovo Bitburger pivo, ono je jako, jako dobro, a mogu da zamislim, kažem, kako je točeno ili ono flaširano. Jako, jako, jako lepo pivo. Kažem, naletao sam u Maxiju i to igrom slučaja, pošto u Paraćinu imamo tri Maxija i uglavnom sam ja pazarim u ovom, što kažu, centru. I tamo nije bilo ovog piva i onda sam naletao danas. Ovo, kako se zove, na ovo pivo. Znaš, kako ovde? I vidim da je onako ponuda različita. Nije svuda isto. Što se tiče ovih craft piva, okej. Okay. Rasporedi ih po radnjama, po lokacijama, ali ovde ne. Ovo pivo, na primjer, uopšte ga nema u tom Maxiju koji je u centru. Nego da ne uzmem ja da ne davim više, nego da uzmem da napravim jedan rezime ovog Bitburger premium pilsnera, nemačkog premium pilsnera. Malo smo promašili čašu. Kada krenemo od mirisa, miris je jako, jako lep. Ima tu lager notu, ali ima i taj miris bilja, taj nekako začinski miris, a uz to javlja se i ta neka kao biskvitna nota. Kada ga probate, gaziranost je malo jača, ali ne u grlu, već je u ustima, i onako pravi jednu finu priču na početku, i odmah se tu javlja i gorčina. Ali ta gorčina ne traje sve vreme tela piva, znači od trenutka kad ste progutali, pa ono, kad ste popili prvi gutlje, već to telo ima tu biljno začinsku notu, gde se javlja i taj neki, ajde da kažemo, biskvitni ukus, ali nije ništa, ne osjeća, nije sladno pivo, da ima tu neku slatku notu, čak je nema ni u naznaci.
i na kraju ponovo se javlja gorčina, koja onako baš baš napravi onu pravu priču kako bi trebalo da bude. Uz to, kažem, jako osvežavajuće pivo. Ovo je, pa mogu reći, pivo za uživanje. Jednostavno ima tu, ajde ovako da kažem, s razlogom nosi ovo premium u imenu. Znači, premium pilsner sa razlogom nosi. I sada, kao što kažem, ova pivara, eto, postoje od 1817. godine, to je punih 200 i kusur godina, i ona i dalje porodična, ali nije stvarila kvalitet. Znači, nisu se, ono što ja kažem, nisu se bacili na kvantitet, već su jednostavno drže tog kvaliteta i uspevaju. O tome mi pričamo, i onda u nekom, na nekom drugom kontinentu probaju ovo pivo i kažu, wow, ovo je fenomenalno pivo. I šta to znači? A za neka naša piva koje mi ovde pravimo, do duše, ne pričamo o kraft pivima, oni gledaju ljudi da drže kvalitet, pričamo o industrijskim. Dobro je na početku, posle toga već počinje ono da se kvari ukus, pa onda kada počne najverovatnije da se prodaje više neko konkurentno pivo, oni opet malo kao poboljšaju ukus, vrate kvalitet, pa onda i sve tako i sve tako. Nego, nećemo tome. Kako ja ono volim da kažem, ostajte mi zdravi, veseli, nasmijeni, pite pivo i to! Nađite, možda imate i kod vas u Maxiju, Bitburger, Premium Pilsner, pravi nemački, znači, ono, pravljen po zakonu o čistoti piva, što je to obavezno u Nemačkoj, i ovo je jedno od najprodavanijih točenih piva u Nemačkoj. Znači, pivara se nalazi neki stotinak kilometara od Frankfurta. To je to. Šta je ono, ja kažem, da je najbitnije? Najbitnije, ljubite vaše najmilije. Nema ničeg bitnijeg od toga. U to ime, živi i uzdravi.